svima, ja sam Dragana Spasojević, dolazim iz Novog Sada, imam 33 godine, završila sam menadžment unutrašnje i spoljne trgovine, ali se ne bavim time pošto ne znam sa novcem, nisam ekonomist. Brzo poverujem ljudima, lako verna sam i to isto ne mogu da ispravim. Definitivno prva neću dirati nikoga, neće me toliko boleti da mi neko ko mene ne poznaje, govori neke možda i ružne reči. Smatram ako dvoje ljudi ne može da funkcioniše kako treba, da treba da se raziđu, da budu prosto iskreni. Generalno ne podržavam prevare. Sama sam, dobro mi je, nema momka, ne tražim momka, ne ulazim zbog nekog momka ili tako nešto, na druge razloge. Ne postoji tip muškaraca, jer kad god sam kao rekla, ne znam, crni, desio se smeđa. Meni je stvari bitno da je momak lep. Bitno da je meni lep. Kad volim, istolerišem maksimalno, opraštam. Pa nešto što će mi najteže pasiti,